Pored toga što sam zaljubljena i volim žene, živim u iluziji da se konstantno hranim zdravo i da jedem niskokaloričnu hranu, ali odlučujući o tome po ličnom nahođenju isključivo po izgledu te hrane. Svoju neupućenost u toj oblasti pokušavam da nadoknadim ludačkom vožnjom bicikla po najvećim podgoričkim vrletima. Ostalo i ne treba da znam. Preveliki sam narcis da bi sama sebe kritikovala. Na kolokviju mi idem isključivo visoko zavezanog repa, nosim naočare i mnogo sam opasna. Netuđeni veterinar, u životu ništa teže od kašike nisam podigla. Volim ananas i još uvijek mislim da rastu na drvetu. E da, prodajem bubu 2000 kubika, prvi vlasnik full oprema pobolja. Dobro, a vi ste? Irena Rajković. Dobro, djevojke, ađe putuje? Amsterdam. Ogo, mi nemamo Amsterdam. Ne, nema. Mi nemamo. Mi ćemo.